Dobar dan ljudi, evo nas u mom prvom klipu. Danas ćemo igrati PES 14. Igrat ćemo Brazil Cup, jednu utakmicu. Evo, kad namestit ćemo na regular 10 minuta i igrat ćemo sad. Uzet ću Brazil jer s njim najviše igram i najbolje znam s njim da igram. Evo vidite malo grupe. Igrat ćemo sad prvu utakmicu. Igramo sa Rumunijom. Sad ćemo da namestimo postavu. I ovako, ovdje ide Thiago Silva. Tu će ići Luis Gustavo. Ti ideš napolje. Ide Ramirez. Kako ćemo Neymara ovdje negdje. Ovdje će ići Hulk kad ga ubacim. Pata ću da izbacim mjesto Joa. Jer Fred ne znam zašto nema ga u PES-u. Oskara ćemo tu. Luis Gustava ćemo malo napred. I Ramireza ćemo malo napred. Sad ćemo baciti Marcela i Daniela i Marcela ćemo malo pomeriti ovako i samo da ubacimo Joa i to je to. I Hulka da. Evo ga Hulk. To je to sad. I sad ćemo igrati. Nisam sad neki pro u PS-u sad da igram. Ovako sam stavio na regular, čisto bude zabavnije. Onako, igram uglavnom na regular, tako da... Samo malo da smanjim ja ovo. Sve. Jer ne čujem ništa šta pričam, koliko se ovo čuje. Sad ćemo sve ovo lepo smanjiti. Tako. I tebe ćemo smanjiti. To je to. I sada počinjamo utakmicu. Idemo. Evo ga neki PT ili nemam pojma. Sada Gojan, Ramirez, Neymar sada trči. Samo mi je malo u PES-u glupo što sad ja na primjer imam Neymara i ovaj Torti je isto, skoro isto dobar kao Neymar. To me malo nervira. Ide sada Neymar. Da li će uspjeti sve sam? Traži nekog da mu doda. Evo ga Joe. The fuck. A offset. Sad će izvesti Tamas. Dobro, bit će ipak faul nekako, ne znam zašto. Ovo je tam svi. Thiago Silva brani Julio Cesar. Sad ja ne znam da se kaže, neko kaže Cezar, neko kaže Cezar. I ja sad nemam pojma, ja ću govoriti, ajde Cezar, ajde. Pak. Sad, evo, kornera za Rumuniju. Znači, ja ne znam da igram ovaj PES baš dobro. Znam ono da neke, ne znam, neke driblinge i to, ali znam da dajem golove i to. Baš da se branim, ne znam. Tako da možda i primim god ovih Rumunije. Sad ćemo ovako lepo dodati. Znači, klip će trajati malo duže, ali nema veze. Ramirez šta je propustio, zato što sam držao brzo trčanje, da bi je propustio loptu. Evo ga Oskar, uspeva nekako da otme loptu na sekundu. Luis Gustavo za malo da im otmem loptu, znači ne znam da igram baš dobro. Kako ću se tek naći sa Nemačkom i malo težim reprezentacijama, nemam pojma. Biće to ipak faul.
Inače ovdje ako dobijete žuti karton, igrate sljedeću utakmicu za razliku od praktičkog prvenstva, ali ako dobijete crveni ne igrate utakmicu sljedeću, što bi bilo i logično, ali bolje je da crveni ne igraš dve utakmice, a žuti ne igraš jednu. Za malo sada Ramirez, evo ga Rat, njihov kapiten, David Luiz, što je uradio, izbacio u svoj gol. Bože. Inače sad je 6 sati, pola 7 je ujutru, pošto kasnije imam nekih obaveza, neću stići da snimim klip. Onda sam sad ustao ranije malo, mislim ja inače ustajem oko 6 sati. I onda ću sad snimiti jedan klip, pa ćemo vidjeti možda kasnije uveče da snimim neki klip, znači. Njega nevjerojatno neću moći na kompu, pošto neću biti kući. Mislim da do sutra neću biti kući, ali dobro. Sada lep dribbling. Evo ga Ramirez, Daniel Alves. Evo ga Hulk. Lepo uzima Ramirez tu loptu. Evo sada šanse za kontranapad. Ovaj Rat ga stiže. Ramirez. Evo ga ponovo Ramirez. Evo sada prilike za šut Ramirez. Lepo je šutirao Ramirez. Sada on ostavlja David Luizu loptu. On je nekako čudno prima, ali ipak je zadržavao u svom posjedu. Sada šalje loptu ka Hulku. Daniel Alves tamo. Biće to neki prekršaj izgleda. Ne, offside. Ja mislim da je offside. Da, Daniel Alves je napravio offside. Ipak hvata Julio Cesar. Evo sada šanse zbog greške Julio Cesara. Daniel Alves izbija napred ka Rataru. Kako ga je zove? Inače se zove Rat. Ja ga zove Ratars. Zabavnije mi. Sada Daniel Alves izuzetno brzi igrač. Mislim da će odigrati Joe. To sam i htio da uradim, ali nisam uspeo. Vraća se nazad Daniele. Ramirez uspeo da nekako zadrži loptu na sekund, ali nije uspeo da prođe. Moram naučiti neke finte u PS-u za ove malo bolje reprezentacije, vidjet ću na internetu dok se uploaduje klip. Inače danas će vjerojatno biti samo jedan, sutra samo jedan, a ove ćemo kasnije po dva vjerojatno. Dok traje letni raspust imamo vremena. Um, 34. minut je inače. Sara traži Hulka, on traži Joa. Joe traži poziciju za šut, ipak će biti faul. Nadam se da će Neymar odatle ili Hulk ili bilo ko zna da šutne. Ja ću probati da nekako ne centriram. Samo da ja vidim nešto. Ne to. Sad da li da promenimo da šutira neko drugi, malo stećemo Neymara. Čekaj sam malo, moramo ovako da je, pošto šutiramo po sredini, onda ćemo ovako da je napunimo. Ništa od tog gola kojeg sam mislio.